dan i dobrodošli u vesti u 28 časova sa Zekanom Pekanom, Pekarom i Nedom Medićem. Doran, prva vest. Vanzemaljci su došli na planetu Irbasa. To je jako čudno, zato što mislili smo da vanzemaljci ne postoje. Ali Irbasa se toliko uplašili njih, da su počeli da skaču i zovu Deda Mraze, koji uopšte nema na toj planeti. Treća vez, druga vez, nema više vode u Suncu. Sunce je toliko bilo toplo, da je sva voda isparila. Iako je nije bilo. I treća vez, čovek se rodio sa dva oka. Kao što možete da vidite, ova djevojčica ima dva oka. Ja ne imam dva, ja imam jedno oko. Ja imam jedno oko, a ova djevojčica ima dva. Hvala na pažnji. To su bile vesti u 28 časova. Hvala na pažnji. Subscribe.